Večeras slušajte. Nikolaj Vasiljević Gogolj, revizor. Zvao sam vas, gospodo, da vam saopštim jednu veoma neprijatnu stvar. Dolazi nam revizor. Revizor. Revizor iz Petrograda. Inkognito, pa još sa tajnom naredbom. To ti sad. Samo nam je još to trebalo. Gospode Bože, pa još sa nekakvom tajnom naredbom. A meni baš kao da se predskazivalo. Cele prošle noći sanjam dva neobična pacova. Nikad takve nisam vidio, neki crni, gadni, veliki. Dođoše, onjušiše i odoše. Da, stvar nekako neobična, prosto neobična. Tu mora da ima nešto. Roma, zašto, Anton Antonović? Zašto to? Šta će nama revizor? Zašto? Takve smo ti mi sreće. Do sad su, hvala milom Bogu, kidisali na druge varoši. A sad je došao red i na našu. Ja opet ko računam Antona Antonoviću da je u pitanju fini i upravo više politički I razlog. I, brate, kud ovaj ode? Ne, da vam kažem. Vi to niste vi ovaj, ama zna, brate, vlast šta radi. Mada je daleko, opet ona zna, ona motri i špekulira. Sad špekulirala, ne špekulirala, ja sam vas, gospodo, opomenuo. Pazite, ja sam u svom odeljenju već učinio što treba. Pa to i vama savjetujem, naročito vama, Artemije Filipoviću. Što? Taj prolaznik, činovnik, jamačno će pre svega zaželjeti da razgleda vaše dobrotvorne ustanove, bolnice i sirotišta. Pa treba da udesite da bude sve u redu. Kape na ljudima nek su čiste, a bolesnici da vam ne liče na kovače kao što obično tamo kod vas idu onako familijarno. Ma lako ćemo s kapama, kape možemo baš i čiste dati. Da, i da se nad svakom posteljom napiše latinski ili već tamo na kom drugom jeziku svaka bolest kad se ko razbole okog dana i mjeseca. I nije dobro, brate, što vam bolesnici puše onako ljudu van. Mora čovjek da kija kad uđe u bolnicu. A to što se tiče lečenja, što bliže prirodi, tim bolje. Skupe lekove mi ne dajemo. Jer čovjek vam je prosta stvar. Ako će da umre, on će i onako umreti. A ako je za ozdravljenje, i tako će ozdraviti. I vama bih savjetovao, Amose Fjodoroviću, da malo bolje pripazite na sudske kancelarije. Razumno. Kod vas tamo, brate, u predsoblju, gdje obično parničari čekaju, vaši su služitelji zapatili nekakve guske sa guščićima. Koji se jednako vrzu čovjek oko nogu. Odmah ću narediti da ih pokolju. Ako je povolji, izvolite na ručak. Pa posle. Ružno je što se tamo kod vas, u samoj sudnici, suše koje kakve krpetine. Ma šta kao? A nad samim rafom sa sudskim aktima visi vaš lovački korbač. Pa i vaš sekretar. On se naravno razume u svoj posao, ali iz njega, brate, udara rakija kao iz bačve. I to vam ne valja. Ne, to... Nego vi, Luka Lukiću, kao školski nadzornik, trebalo bi da se postarate o profesorima. Molim. Jedan između njih, na primjer, onaj Šiškavi, ne sjećam se kako se ono zvaše. Kad god se popne na katedru, uvijek se nekako izbekelji. I počne posle rukom da čupa i gnječi svoju bradu. Ako se on sad tako izbekelji na gospodina revizora, to može vrlo rđavo da ispadne i za nas i za njega. Gospodin revizor ili ko drugi mogu to da prime i na svoj račun, a iz toga sam đavo zna šta se može izleći. Dobro. Sve je to ništa. Ali prokleti inkognito. Tek ti se najedarec stvori tu, pa podvigne. Tu li ste, golubovi moji? A ko je ovdje
sudija Ljapkin Tjapkin. Pa, dajte mi ovamo toga Ljapkina Tjapkina. A ko je nadzornik dobrotvornih ustanova? Zemljanika. Ba, dajte mi Zemljaniku ovamo. Eto, to je ono što je zlo. Objasnite mi, gospodo, objasnite mi kakav to činovnik dolazi. A zar vi niste čuli? Čuo sam od Petra Ivanovića Bobčinskog. Baš malo čas je bio kod mene u pošti. No, pa kako ste? Kako ste vi, Ivane Kuzmić? Ma, lako ćemo sa mnom, nego kako ste vi, Antone Antonoviću? Ma, lako ćemo i sa mnom. Ne bojim se ničega, nego onako, malo ko teg naš. Da, da, da. Ti prokleti trgovci čipte bacaju me u brigu. Gde god stignu pričaju da sam im se na dušu popeo, a ja tako mi Boga. Ako sam i uzeo što od nekog, to je, verujte, u najboljoj nameri. Ja čak nešto mislim. Šta to, šta? Ja čak mislim da nije bilo kakve pismene dostave protiv mene. Oj. Jer zbilja, što bi nama dolazio revizor? I znate li šta, Ivane Kuzmić? Šta? Kad biste vi zarad opšte naše koristi, da, da, svako pismo koje vam dođe u poštu i koje vam dolazi i koje polazi od vas, kad biste vi njega, znate li, onako malko raspečatili i pročitali da ne bude u njemu kakve dostave, potkazivanja ili prosto dopisivanja. Da, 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 da. Ako nema, vi možete lepo opet zapečatiti, uostalo možete baš i onako odpečaćeno predati kome je poslat. Ma znam, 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 nije potrebno da me učite, ja to i inače radim. I to ne iz neke obazrivosti, nego više iz ljubopitstva. Ja strašno volim, znate, da čujem šta je novo po svetu. A recite, slave vam, da niste nešto načitali o kakvom činovniku iz Petrograda? Ne, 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 o petrogradskima nema ništa. Dakle, učinite mi ljubav, Ivane Kuzmiću. Ako vam slučajno dođe do ruku kakva tužba ili dostava, vi je bez ikakvog razmišljanja zadržite. Drage volje, drage volje. Pazite da vas to ne stane skupo. Prokleti inkognito, ne ide mi iz glave. Svakog časa tek mogu da se otvore vrata i cap! Neobičan događaj. Ne, neočekivana vest. Šta je? Šta? Nešto što niko ni slutio nije. Nije. Dođemo vam mi u gostionicu. Dolazimo vam ja i Petar Ivanović u gostionicu. Dozvolite, Petre Ivanoviću, da ja ispričam. Jok, ja. Dozvolite da ja, dozvolite. Ta vi, brate, ni stila takvog nema. Vi ćete se splesti i nećete se setiti svega. Setit ću se, Boga mi, svega ću se setiti. Da govorite za ime sveta da čujemo šta je. Stojim kao na žeravici. Dozvolite, ja ću sve redom. Tek što uđo smo u kafanu, a tamo jedan mlad čovjek. Dosta prijatne spoljašnosti u građanskom modelu. Dosta prijatne spoljašnosti u građanskom modelu. Hoda tako po kafani, a na licu mu kao neko razmišljanje, fizionomija. Mislim, ovako postupci. To je, kaže Blaža, to je jedan mladić činovnik. Da, činovnik koji putuje iz Petrograda, a zove se, veli, Ivan Aleksandrović Hlestakov, a putuje, veli, u Saratovsku guberniju i Bog bi ga, veli, znao, nekako se čudnovato vlada već dve nedelje. Kaže kako je kod mene odseo, dalje ne putuje, uzima se na duga, ni pare ne plaća. Kad mi reče to čoveka, mene kao da nešto odozgo orazumi. E, rekoh ja Petru Ivanoviću. Ne, Petru Ivanoviću, to sam ja rekao. Prvo ste vi rekli, pa sam posle i ja rekao. E, rekao smo ja i Petar Ivanović, a kao zašto da on ovde sedi kad se uputio u Saratovsku guberniju. Da, i eto, to vam baš jeste taj činovnik. Eto. Ko? Pa, kakav činovnik? Pa, činovnik o kom ste izvoljeli dobiti glase. Da. Revizor, da. Revizor, činovnik. Da, to vi govorite, Bog s vama. Nije to on. On je. I račun ne plaća. I ne putuje dalje. Da. Ko će da bude nego on? I isprave mu glase na Saratov.
Smiloj se, gospode, na nas grešne. Ha, pa gdje on to tamo stanuje? U broju 5, ispod stepenica. To je soba u kojoj su se lane prolaznici oficiri potukli. A jel odavno ovdje? Pa bit će jedno dve nedelje. Došao je na Svetog Vasilija Egipćanina. Dve nedelje. Ej, naopako. Spasavajte, ugodnici Boži. Ta za te dve nedelje je išibana narednikova žena. Apsenicima se ne daje hrana, pulicama kršne čistoća đubre, bruka i sramota. Znate li šta, Antone Antonoviću, da pođemo ovako svi u gostionicu? Ne. Prvo da pustimo predsjednika, popove pa trgovce, jer ja sam čitao u knjizi dela Jovana Masona. Jok! Pustite vi mene samoga. Imao sam ja još te kako teški slučajeva u životu, pa se uvek lepo smršavalo. Vi se sad, gospodo, spremajte svaki po svojoj struci. A ja odoh sam u ime Boga sa Petrom Ivanovićem onako privatno radi šetnje, bajagi, da vidim da putnici ne trpe kakve neprijatnosti. Ćete? Kud? Šta? Je li došao revizor? Ima li brkove? Kakvi su mu brkovi? Posle, matuška! Posle? Gle, molim te, posle. Ja neću posle. Meni samo jedno treba. Ili pukovnik, a? A ova sve, ova mamice, pričekajte da prikačim pozadi maramu, odmah ću biti gotova. Eto ti sa tvoje, odmah. Te tako ništa i ne dozna do svoj. Mamice, sve jedno, kroz 2 sata ćemo sve doznati. 2 sata? Hvala ti lepo, baš si me umirila. Čudo te ne reče da ćemo kroz mjesec dana još i bolje doznati. Hej, Avdotja, jeli jesi li čula da je tamo došao revizor? E, idi odmah, idi, čuješ li šta ti kažem, potrči. Raspitaj kud su pošli, ali lepo raspitaj ko je taj stranac, kakav je, čuješ li? Pogledaj kroz ključavnicu i sve vidi, i oči kakve su mu, jesu li crne ili nisu. I odmah se vrati da mi kažeš, čuješ li, Avdotja? Brže! Đavo da ga nosi. Jao, tako bih nešto jeo i tako mi krče creva, kao da ceo puk svira u trube. Eto ti ga sad. Prosto nećemo moći da stignemo kući. Da, šta možeš da radiš s njim? Drugi je već mjesec kako smo pošli iz Petrograda. Drugi, ututsko bratac putem pare, pa sad sedi podvio rep, ne žesti se. A šta da radiš s njim? Ćaće mu pošlje pare, a on umjesto da ih malo pričuva. Jok, brate, odmah počne da te revenči, da bekrija. Neprestano se vozi na fijakeru, svaki dan mu kupuju ulaznice za pozorište. Kad pogledaš, ne prođe ni nedelju dana, a on te već šilje na telavnicu da mu prodaš novi frak. Da to zna, stari gospodine. Evo i sada gostioničar kaže... Neću vam, veli, dati da jedete dok god ne platite za ovo dosad. Znam, ali ako ne platimo... O, Bože moj slatki. Jao, sada mi je makar tanjer kupusa. Čini mi se, masno bih ćebe pojao. A ti si se opet izležavao na mom krevetu. A što da ležim? Ne znam ja valjda šta je krevet. Lažeš! Ležao si, vidiš kako je sav izgnječen. No, ma šta će meni, vaš krevet ima mnoge, hvala Bogu, mogu i stajati. Pogledaj, ima li tamo u kutiji još duvana? Pa dokle ćete da vam traje? Još onomad ste posljednje 3 popušili. Čuj, Osipe. Da, šta zapovedate? Idi ti dole. Kuda? Dole u trpezariju. Recim da mi dadu da ručam. Baš i da odem, ništa vam neće vrediti, gostioničar je kazao da vam više ručka dati neće. Kako sme onda ne da? Kleti, molim te. Da, još ću, kaže, i kod načelnika poći, 3 nedelje veli kako tvoj gospodin ne plaća. Da.
I vi ste veli ti i tvoj gospodin Bitange, a gospodin je tvoj, kaže, Hulja. Da, da, i videli smo mi, veli, dosta takvih probisveta i podlaca. A ti, stoko, jedna požurio da mi sve to brže ispričaš. I tako je li svako može doći, kaže, ugnezditi se, zadužiti se do grla, pa posle, kaže, ne znaš kako da ga isteraš. Kod mene, veli, nema šale, ja ću pravo s tužbom, pa u aps. Mada, budalo, dosta, dosta. Idi, idi, reci mu. Jola je to neka životinja. Bog me neće valjati ako taj baš ništa ne dadne za ručak. Ne znam da sam ikad ovako gladan bio. A, manj da nešto od odela pustim u saobraćaj, a? Pantalone da prodam, a? Ne, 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 ne. Bolje makar malko gladovati pa doći kući u petrogradskom odelu. A fino bi bilo muku mu da dotutnim kući u karucama, pa da tek banem sa alarmom i punom paradom tamo nekom susedu vlastelinu, a lakej ulazi. Ivan Aleksandrović Hljestakov iz Petrograda, jel po volji da ga primite? A oni ćurani ne znaju šta znači to. Jel po volji da ga primite? Pa tek priđeš kakvoj lepuška stoj, čerčici, gospođice, kako sam... Jao, prosto mi je muka koliko sam gladan. No šta je? Nose vam ručak. Nose? Nose, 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 nose. Gazda vam ovo posljednji put daje. Tvoji gazda, neka ide bez traga tvoji gazda. Šta si tu doneo? Supu i pečenje. Šta? Zar samo dva jela? Samo dva. Kakav je to bezobrazluk? Ja to ne primam. Ti njemu kaži da ne teraš šegu sa mnom. To je malo. Ne, gazda kaže da je to još mnogo. Ili, a što nema sosa? To je za goste koji su malo finiji. Morajde, ja s tobom, budalo, neću ni da razgovaram. Jao, kakva je ovo supa? Ovo su neke splačine, a ne supa. To prosto nikakvog ukusa nema. Samo za udara. Ja neću da jedem ovu supu. Donesi mi drugu. Pa, mi ćemo primiti natrag. Gazda je kazao, ako vam se ne dopada, da ne uzmete. Ajde, ajde, ostavi to, budalo. Ti si navikao da se tako ponašaš prema drugima, ali ja, bratac, nisam takav! Ja nisam takav! Ja, ne bih ti savjetovao da se sa mnom... Ja, Bože moj, pa kakva je ovo supa? Daj ovamo to pečenje. Izvolite. Tamo je ostalo malo supe. To tebi, Osipe. Ja, kakvo je opet ovo pečenje? Pa ovo, brate, nije pečenje. Ovo nije pečenje. Lopovi! Obešenjaci jedni! Čime oni hrane čoveka? Da polomiš vilice dok pojedeš jedno ovakvo parče? Nesrećnici! Deri kože! Hulje! Pa da je makar kakav bilo sos ili testo! Nesrećnici! Samo deru kožu putnicima! Gazda! Gazda! Šta je? Tamo zbog nečega gradonačelnik došao. Nešto se raspituje za vas. Šta? Ej, naopako... Ovaj kafeđija životinja brže bolje požurio da me tuži. Jao, pa šta da radim ako me on zbilja potera u aps? Najposle, što? Ako će na pristojan, blagorodan način, ja ću najposle, ne, što dan. A ne, ne, neću, neću. Ama šta hoće on? Kako sme on? Šta sam ja njemu, valjda neki čiftica ili zanatlija? Ja ću njemu da podviknem. Kako smete vi? Kako vi smete, gospodine? Da, darba. Dobro, dobro nam, dobro nam došli. Moje poštovanje. Izvinite. Ništa, ništa, ništa. Moja je dužnost kao gradonačelnikove varoši da vodim brigu da putnici i svi blagorodni ljudi ne trpe kakvih... Ja nisam kriv! Ja nisam kriv! Ja ću mu, Boga mi, platiti! Otac će mi poslati pare! Ja. On je više kriv! Goveđina mu je tvrda kao cepanica, ja. A supa, Bog bi ga znao šta je sručio u nju. Morao sam da je bacim kroz prozor. Počitave dane me muči, glađu. Ja. Zašto da ja, molim vas? Zašto da ja, molim vas? Kakvi su sad opet do stvari, molim izvinite. Vas? Nemojte, molim izvinite. Vas. Izvinite, ja verujte, nisam kriv. Na pijaci je kod mene govedina uvek sveža. Da? Ja prosto ne znam gde on nju kupuje. Ako vam što nije po volji, onda dozvolite da vam ponudim
da pređete sa mnom u drugi stan. A ne, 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 a neću, ne, neću, znam ja šta to ne. Znači, u drugi stan, a? Jel da, to je u apć, ja. Neću, ama ne. Kako pravo vi imate, kako se samo usuđujete, slušajte, ja u Petrogradu služim, jeste, ja, gospode, kako je ljut, ja, kako je ljut, molim, sve je čuo. Sve su mu ispričali nesrećni trgovci. Slušajte vi, makar vi celu patrolu doveli. Ja neću da idem. Ja ću pravo k ministru. Jo. Šta hoćete vi? Jo. Šta hoćete vi jo, sa mnom? Smilujte šta se. Hoćete? Jo, nemojte. Nemojte me upropašćavati. Žena, sitna deca. Nemojte me. Nemojte da me unesrećite. Neću da čujem. Gle ti, molim te. Što se to mene tiče? Zato što jo. Vi imate ženu i sitnu decu. Zato ja moram u ab da idem, jeli? Lepa stvar. Ne. Hvala lepo, neću, ne, neću, hoću platiti, platit ću što sam dužan, platit ću mu, samo sad nemam, zato i sedim ovde, što nemam ni pare. Jo, jo, neki majstor, ku taj bratac ošivuje, prosto ne znaš ni otkuda mu priđeš. Najposle da pokušam, pa šta Bog da, ako vam je zbilja novac potreban... Ili inače šta drugo, ja sam gotov da vas uslužim ovoga časa, jer moja je dužnost da budem na usluzi putnicima. Dajte, dajte mi uzajam, pa da odmah isplatim kafeđi. Meni daje samo jedno 200 rubalja ili čak i manje. Ravno 200 rubalja, nemojte ni da brojite. Mnogo sam vam blagodaran. Ja ću vam odmah poslati čim dođem kući. Vidim ja da ste vi jedan blagorodan čovjek. Sad je sasvim druga stvar. Sedite, sedite, molim vas, sedite. Bez vas bih ja, Boga mi, začame ovde, Bog zna dokle. Sam sam se čudio i prosto nisam znao kako da platim dug. Sedite, sedite. Da, da, pričaj, ja, nije znao čovjek kako da plati dug. A ako smem zapitati, kuda i u kakva mesta izvolevate putovati? Da, pa putujem u Saratovsku guberniju, u svoje selo. Da. Gledaj ga, samo u Saratovsku guberniju i ne po crvene. Ja, ovoga se treba dobro čuvati. Jer vi valjda više radi svog uživanja putujete. Ne, ne. Otac me zove. Razljutio se čiča što još nisam unapređen u službi. On misli čim dođeš u Petrograd, odmah će ti neko Vladimirov orden o vrat okačiti. Ali ga ovaj bratac farba. A ova soba je kanda malko i vlažna. Da, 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 vrlo rđava soba i puna takvih stenica, kakvih za svoga veka nisam video. Ka... Ujedaju kao psi. Šta govorite, takav otmen gost, pa mora da trpi još od koga, od nekih poganih stenica, koje ne treba ni da se rađaju na ovom svetu. Pa kanda je i mračno u ovoj sobi. Sasvim mračno. Kad bih vas smeo zamoliti, ali ne, ne, nisam dostojan. A šta? Ne, ne, ne. Ne, ne, šta? Ne, ne, nisam dostojan. A šta, šta to? A molim vas, šta to? Molim, šta to? Ja bih se usudio. Da? Ja kod kuće imam jednu vrlo lepu sobu za vas, sunčanu miru, ali ne. Ne, nemojte se ljutiti, verujte. Ja sam to onako od čista srca ponudio. A što? Drage volje, pristajem. Meni je daleko prijatnije u privatnoj kući nego u ovoj mehančini. Meni će još kako biti milo. A što će se tek moja žena obradovati? Takva je... Znate, moja narav. Da, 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 da. Ja, pokorno blagodarim, blagodarim. I ja ne volim dvolične ljude. Meni se vrlo dopada vaša iskrenost i vaša ljubaznost. I ja pravo da vam kažem, ja više ne bih ni želeo, no samo da mi se ukazuje odanost i uvažavanje. Uvažavanje i odanost. Odanost i uvažavanje. Ako je po volji da razgledate neke ustanove u našoj varoši, na primjer bolnicu i drugo. A što? Šta ima tamo? Pa tamo, da vidite kako je kod nas, kakav je poredak.
drage volje, da vidimo, da vidimo. Mama! Mama, neko, Eru ide, ide, eno ga na kraju ulice. Gde ide? Brže, brže, ta šta tako milite? Boga mi, kumo, tako sam trčao da vam posvedočim poštovanje. Da evo još ne mogu da se izduvam. Moje poštovanje, Marija Antonovna. Dobar dan, Petre Ivanoviću. No pa šta je, šta je? Det, pričajte nam, šta je tamo i kako je? Anton Antonović vam, evo, posla pisamcem. No pa ko je on? General? Ne, nije general, ali se vala ni generala ne boji. Tako obrazovanje i nekako dostojanstveno kretanje. To je dakle onaj isti o kome su pisali mom mužu. Da, da, baš taj isti. To sam prvi ja pronašao sa Petrom Ivanovićem. No pričajte, pričajte šta je i kako je. Kako izgleda? Je li star ili mlad? Mlad, mlad čovjek. Tako jedno 23 godine. Da, da. Govori sasvim kao starac. Aha. Drage veli volje, ja ću poći tamo i onamo. Da, da. Sve vam on to tako divno. Da, da, ja veli volim i da napišem i da pročitam ponešto, ali mi veli smeta što je u sobi mrak. A kako izgleda? Brinet ili blondin? Više je šantret, a oči mu igraju kao na zejtinu. Strah ga je i pogledati. A bože moj, pa to onda treba što pre, što brže. Hej, hej, ima li koga tamo? Miška! Miška, Miška, Miška! E, čuj, trči kod Bakalina Abdulina. Ali čekaj, daću ti ceduljicu. Slušaj, ovu ceduljicu podaj kočijašu Sidoru, neko trči do Abdulina i donese vina. A ti hajde odmah lepo da uspremiš ovu sobu za gosta. Tamo da metneš posteljinu, umivaonik i drugo. Ana Andrejevna, ja ću da trčim da vidim kako on to tamo pregleda. Da, idite, neću da vas više zadržavam. No, Mašenka, mi sad treba da gledamo da se lepo opremimo. To ti je, brate, prestonička mustra. Sačuvaj Bože da nam se što ne podsmehne. Dozvolite da vam predstavim svoju porodicu. Žena i ćerka. Kako sam srećan, gospođo, što imam na neki način zadovoljstvo da vas vidim. Nama je još prijatnije videti takvu osobu. Ali molim vas, gospođo, naprotiv, meni je još prijatnije. Ama ne može biti. Vi ste tako ljubazni pa hoćete da nam pravite komplimenat. Sedite, molim, pokorno. I stajati pored vas za mene je sreća. Uostalom, ako baš neizostavno tako hoćete, ja ću sesti. Kako sam srećan što najzad sedim pored vas. Molim, ja to nikako ne smem primiti na svoj račun. Ja mislim da vam je posle prestonice stranstvovanje moralo biti vrlo neprijatno. Strašno neprijatno. Znate, kad čovjek navikne komprenevu da živi u velikom svetu, pa se najedanet nađe na putu prljave mehane, mrak, neobrazovanosti. Da, nije, priznajem, ovog slučaja koji me je tako bogato nagradio za sva. Zbilja, to mora da je za vas vrlo neprijatno. Uostalom, u ovom trenutku mi je vrlo prijatno. Aman, neće biti. Vi meni mnogo laskate. Ja to ne zaslužujem. Ko kaže da ne zaslužujete? Vi, gospođo, zaslužujete! Pa ja živim u selu. Pa šta? I selo ima svoja brdašca i potočiće. Ono, naravno, niko neće hteti da ga upoređuje sa Petrograd. Petrograd! To vam je život, boga mi. Jao, pa što vi, gospodo, stojite? Molim vas, sedite. Naš čin je takav da možemo i stajati. Molim vas, sedite. Molim vas, sedite i ne gledajte sada na čin i na rangove, nego izvolite, sedite. Znate, ja nisam ljubitelj ceremonija. Naprotiv, ja uvek gledam da se provučem neopažen, ali badava, prosto mi je nemoguće da se sakrijem. Tek što se pojavi na ulici, već čujem sa svih strana. Eno, vele ide Ivan Aleksandrović, a je Darecu čak mislili da sam glavno
jednog komandujući. Da, ispade ti vojska iz kasarna. Trup, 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 trup. I pozdravi me sa puškom pred prsima. Jedn, dva, jedn, dva. I tek posle mi oficir, inače moj poznanik, reče: e, brate, a mi o tebe mislili da je glavno komandujući. Da, da, da. Molim vas. Dalje, slepim glumicama se poznajem. S književnicima sam često u društvu. Ja i Puškin smo vrlo dobri prijatelji, vrlo dobri prijatelji. Često mu tek tako reknem: no, kako je, brat Puškine? Pa tako, brate, obično mi odgovori: eto, sve tako nekako. Veoma je originalan. Veoma je originalan. Dakle, pišete. To mora da je vrlo prijatno biti pisac. Vi sigurno i u časopisima štampate. Da, moram vam priznati, ja samo za literaturu i živim. Moja je kuća prva u Petrogradu, tako je i poznata, kuća Ivana Aleksandrovića. Gospodo, molim vas, učinite mi dobrotu, gospodo, kada sput nanese u Petrograd. Molim vas, izvolite, izvolite kod mene, jer ja, gospodo, i balove dajem. Daj balove, da, mogu da, da. Misliti sa kakvim se tamo ukusom i sjajem daju balove. Molim vas, prosto nemojte ni govoriti. Na stolu je, na primer, lubenica od 700 rubalja. Da, 700. Supa učini tek što je stigla lađom iz Pariza. Dignete poklopac, a ono se puši, puši se para, kakvu nikad vidjeli niste. Svaki dan sam na balovima, gospodo. Svaki dan. Mi smo, znate, tamo sastavili jedno društvo da se kartamo u Vista. Ministar inostranih dela, francuski poslanik, engleski poslanik, nemački poslanik i ja, gospodo. Da, da, i ja. Nego zanimljivo vam je pogledati kod mene u predsoblju preno što izjutra. Ustanem, gospodo. Ja. Pa tu vam se guraju, muvaju grofovi, kneževi, zuje kao bumbari. Samo čuje zzz, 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 zzz. Neki put svrati i ministar, gospodo. Da, meni čak i na poštanskim pošiljkama pišu: vaše prevashodstvo. Jedan put sam čak upravljao odeljenjem ministarstva. Da, da. Načelnik beše otputovao, kud je otputovao, nije se znalo. Vide, nemaju kud i hajd k meni. I dok dlan od lan, a po ulicama kuriri, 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 kuriri. Možete samo misliti i predstaviti sebi 35.000 samih kurira. Kakva je situacija, pitam ja. Ivan Aleksandroviću, hajdete da upravljate ministarstvom. Ja pravo da vam kažem, nikako nisam smeo, malo što sam se zbunio. Iziđoh u šlafroku, htjedoh da odbijem. Ali šta sam znao, stvari kog može da dođe i do cara. U redu, da. Dobro rekoh, gospodo, primam dužnost, gospodo, primam, rekoh, sad šta mu je, tu mu je, rekoh, primam, ali kod mene, gospodo, nema šale. Svako neka dobro otvori oči, jer ja, brate, jer ja, brate, izbilja kad prolazim kroz ministarstvo, prosto strah i trepet, sve ti to drhti kao prut, mene se i sam državni savjet boji. Eto, takav sam ja, ja se ni na koga ne osvrćem, ja svima kažem: ja sam sebe znam, sam sebe znam, ja sam skud. Ja sam sud, u dvor svaki dan idem. Ja ću sutra biti feldmaršal. Tako je, tako je. Va, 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 va. Ne bi zgorek bilo, a doručak vam je, gospodo, doručak vam je sjajan, sjajan. Zadovoljan sam, zadovoljan sam, zadovoljan sam, zadovoljan sam, zadovoljan sam, zadovoljan sam. Oh, kako je mio. Kako je zlatan. Pa kakvo fino ponašanje. Odmah mu se vidi da je iz prestonice. Šta je? More, nisam mu smeo dati toliko da pije. Jer šta ćemo naopako ako je istina makar polovina od onoga što je pričao.
A što da ne bude istina? Čovjek kad se opije, on sve iznese na pazar. Što na srcu, to i na jeziku. Naravno, malko i slagao, ali bez laganja nema razgovora. Sa ministrima se karta. I u dvor odlazi. Pa boga mi što više razmišljam, đavo bi ga znao, ne znam sam šta da mislim. Prosto mi se čini kao da stojim na kakvom zvoniku ili da hoće da me vešaju. Ajde, mamašenjka, da ti kažem šta sam na gostu primetila. To samo nas dve, nas samo možemo jedne druge kaze. Tako vam Boga, gospodo, brže u krug. U krug i što više pazite na red. Što? Ko će ga znati? Ko će ga znati? Taj ti u dvor ide i državnom savetu bukvicu čita. Namestite se na bujnički način. Jednostavno bujnički. Vi, Petre Ivanoviću, skoknite na tu stranu, a vi stanite, evo ovdje. Kako znate, Amose Fjodoroviću, ali ja mislim da tu nešto treba preduzeti. Šta na priliku? Pa zna se šta. Jel da podmažemo? Naravno i da podmažemo. Opasna je to stvar. Nadaće larmu. Državnike to, brate, manju vidu kakvog priloga od strane plemstva na priliku za kakav spomenik. Šta mislite? Ili ti pak, evo, došao poštom novac, neizvesno od koga i za koga. Pazite vi da vas taj ne otpravi poštom gde ševe ne pevaju. Slušajte, te se stvari ne rade tako u dobro uređenoj državi. Šta će nas tu učitav eskadron? Treba da mu se predstavljamo jedan po jedan. Između četiri oka i ovaj... Da. Znate, ono dalje. To. Da. Ni tvoje rođeno uvo da te ne čuje. Tako se to radi u dobro uređenom društvu. Eto vi, Amose Fjodoroviću, prvi počni. Šta ja? Zar što se neki put oduševim kad govorim o zasedi u lovačkim... Čekajte, nemojte vi društvima i lovačkim kjerovima. Nemojte, molim. Pa ne, Amose Fjodoroviću. Čekajte, ne ostavljajte nas. Budite nam pokazni zaštitnik. Aman, Amose Fjodoroviću. Amose Fjodoroviću, molimo. Ja sam kada prilično odspavao. Ja, otkud, brate, tolike perine i toliki dušec i sad sam se oznojio. Ja mora da su mi juče nešto pomešao s vino. Još mi zapuči glava. Ovde se, kao što vidim, čovjek lepo može provesti. Ja što volim to. Što volim, brate, dobar doček. A najviše mi se, priznajem, dopada kad mi od sveg srca ugađaju, a ne onako izračun. Jo, čerka načelnikova je lepa, lepa, ni mamica nije s raskida. Ne, ja ne znam, ali meni se, Boga mi, vrlo dopada ovakav život. Nego čini mi se da oni mene drže za nekog velikaša, a? Čudnih budala, baš ću da pišem za Krpinu Petrograd. On piskara člančiće po novinama, nekih dobro iskiti namoluje. Dobri ljudi, ovi činovnici, jao što im je to lepa crta što su mi dali para na zajam. Baš da vidim kolika mi je kasa. Ovo su od sudije 100, 200, 300, ovo od
poštara, 100, 200, 300, 600, 700, 800 i Halemasnava banka, 800, 900, boga mi, preko 1000 rubalja. No, vidiš li, budalo, kako me časte i dočekuju. Da, da, hvala Bogu. Znate šta, Ivan Aleksandrović? Šta? Da idemo mi odavde, boga mi već je vreme. Ko je šta? Zašto da idemo? Pa tako, nek idu, brate, smilim Bogu. Proveli smo se lepo ova dva dana, pa dosta. Ko je? Što da se majete tu s njima, znate šta? Šta? Tek ne dared može da najde kakav drugi, boga mi Ivana Aleksandroviću, a konji su im viloviti, odjurili bismo kao strelu. Nemoj, pa ja bih još malo da ostanem ovde. Možemo sutra. Istina, oni vam tu veliku čast ukazuju, ali ipak je, brate, bolje da se mi čistimo odavde dok smo čitavi. Jer oni vas svi drže za nekog drugog. Pa dobro, najposle ne branim. Samo odnesi najpre na poštu ovo pismo, pa odmah išti i objavu za konje. Ali dobro, gledaj da nam dobro dadu dobre konje. Ko će jašima reci da ću im dati dobar bakšiš. Da jure, kao carski tatari i da pesme da mi pevaju. A da pošaljem ja to pismo, gospodine, po nekom njihovom momku, a ja bolje da pakujem naše stvari, da ne gubimo uzalud vremena. Dobro, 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 dobro. Od čega ste se tako uplašili, gospođice? Ne, nisam se uplašila. Molim vas, gospođice, meni je vrlo prijatno što ste me smatrali za takvog čoveka koji... Smem li vas pitati kud ste bili pošli? Pa, verujte, nisam nikud pošla. A zašto, na primer, niste nikud pošli? Pa, mislila sam, rekoh da nije ovde moja mama. Ne, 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 ja bih baš teo da znam zašto niste nikud pošli. Pa, ja sam vas uznemirila... Vi ste se jamačno zanimali kakvim važnim poslom. Vaše su oči lepše nego svi važni poslovi. Vi meni nikako ne možete biti na smetnji, nikako, još naprotiv. Vi mi samo zadovoljstvo možete učiniti. O, vi govorite na prestonički način. Pa naravno, takvoj divnoj osobi kao što ste vi. Smem li biti tako srećan da vam ponudim stolicu? Ne, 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 za vas nije stolica. Za vas je presto. Boga mi... Ne znam, tako mi je bilo potrebno da idem. Kako vam je lepa ta marama. Vi se podsmevate, vi uživate da se ismevate sa nama palančankama. Ja bih voleo, gospođice, da sam vaša marama, pa da tako grlim vaš ljiljanski vratić. Ja ne razumem šta vi to govorite. O, kakvo je čudno vreme danas. A vaše su usnice, gospođice, lepše od svakog vremena. Ju, vi sve tako nekako govorite. Ja bih vas molila, bolje da mi napišete u album neke lepe stihove za uspomenu. Sigurno ih mnogo znate. Za vas, gospođice, što god hoćete, recite samo kakve želite stihove. Pa ma kakve, lepe, aha, nove. Lepe, ne, bolje da vam mesto svega toga iskažem svoju ljubav koja je od vašeg pogleda, gospod. Ljubav? Ja ne razumem. Ja nikad nisam ni znala šta je ljubav. Jo, kako bi ja bio srećan, gospođice, kad bih vas mogao, kad bih vas mogao stisnuti u svoj zagrljaj. O, šta je, Bože, to tamo? Kao da nešto prolete. Je li svraka ili neka druga ptica? To je svraka. A to je suviše, kakva drskost. Oprostite, gospođice, oprostite. Ja sam to učinio iz ljubavi, verujte, iz ljubavi, gospođice. Vi mene smatrate za palančanku. O, ne, gospođice, od silne ljubavi, boga mi, od ljubavi. Ja sam to onako, našalio sam se samo, Marija Antonovna, ne ljutite se. Ja sam gotov da vas na kolenima molim za oproštenje. Da oprostite mi, oprostite. Eto, vidite, klečim. Šta je to pasiralo? Ti. Do djavola. Šta je to, gospođice? Kako je to ponašanje? Ja sam mama. Ovoga časa da si se vukla odavde, čuješ? Napolje, i da mi nisi na oči izašla. Izvinite, ja sam zbilja dovedena u takvu nepriliku. Opa, i ova je primamljiva, vrlo lepa. Gospođo, vi vidite, ja izgoreh od ljubavi. Šta?
Vi klečite. Ustanite. Da ustanite. Tu patos nije čist. Ne, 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 na kolenima. Neizostavno na kolenima. Hoću da znam šta mi je suđeno. Život ili smrt. Ali dozvolite, ja još ne razumem potpuno značaj vaših reči. Ako se ne varam, vi dajete izjavu ljubavi u pogledu moje kćeri. Ne! Ja sam u vas zaljubljen. Život moj visi o koncu. Ako vi ne ovenčate nepokolebljivu moju ljubav, ja nisam zaslužan zemaljskog žića. Sa plamenom u grudima molim vašu ruku. Ali dozvolite da primetim, ja sam na neki način, kako da kažem, pa udata sam. Ništa! Ništa za to! Ljubav ne zna za razlike. Joška Ramzin je kazao, zakoni osuđuju. Mi ćemo se udaljiti pod senku struja. Ruku, vašu ruku, molim. Mama! Pa tata kaže... Šta je to pasiralo? No, šta je sad opet? Šta tražiš? Letiš ko bez glave. Šta imaš da se čudiš? Kako smiješ i pomisliti kao neko dete od 3 godine? Kad ćeš već znati šta su dobra pravila i ozbiljnost u postupcima? Ja, Boga mi, mama, nisam znala. Po vas dan letiš kao strela. Ugledala si se na kćeri Ljapkinja Tjapkina. Zar ti nemaš na koga drugog da se ugledaš? Pred tobom ti, eto, mati tvoja. Eto kakve primere treba da sleduješ. Ana Andrejevna, nemojte se protiviti našoj sreći. Blagoslovite stalnu i postojanu ljubav. Pa zar ste vi u nju? Odlučujte, život ili smrt. No, eto vidiš, budalo, eto vidiš, zbog tebe takvog ništavila, zbog tebe je gost izvoleo klečati i ti na jedare dutrčala kao šašava. Zaslužila si, Boga mi, da ga sad naročito odbijem. Ti ne zaslužuješ takvu sreću. Neću, mama, Boga mi, neću nikad više. A znaš li ti kakve nas časti udostojava Ivan Aleksandrović? Unište ruku naše kćeri. Šta ti opet sad pada na pamet? Nemojte se izvoliti ljutiti, vaše prevashodstvo. Ona je malko čaknuta. Takva je joj i mati bila. Ne, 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 ne. Ja zbilja prosim njenu ruku. Ja sam se zaljubio u nju. Ne mogu da verujem, vaše prevashodstvo. Pa kad ti kaže čovek. Ne, ja vam to bez šale govorim. Ja od ljubavi mogu i pameću pomeriti. Ne smem da vam verujem, nisam dostojan takve časti. Slušajte, ako ne pristanete da mi date ruku Marije Antonovne, ja sam ne znam šta ću od sebe. Nikako ne mogu da verujem. Zar ne čuješ šta ti kaže čovek? Ne mogu da verujem. Dajte mi je. Ja sam čovek nagao, pa mogu svašta od sebe učiniti. Ako se ja ubijem, vi ćete pod sud ići. Meni se, verujte, vrti glava. Ja ništa oko sebe ne vidim. Ne znam da sam ikad u svom veku bio ovako glup kao sad. No, blagoslovi ih. Neka vas Bog blagoslovi. Ma, koji je đavo? Ovo je baš zbilja. Da, ljube se. Zbilja se ljube. Pa ovo baš kao da je zbilja mladoženja. Kola su spremna. Dobro, sad ću ja odmah. Šta, zar nameravate da otputujete? Ko, ja ne. Da. Kada ćete ovaj... Šta? Vi izvoleste kanda spomenuti u pogledu svadbe. Da, svadba. Svadbu ćemo mi za čas. Ja ću sada otputujem samo na jedan dan kod svog oca, a sutra sam odmah natrag. Ne smem vas zadržavati, nadajući se srećnom povratku. Naravno. Eto mene odmah nazad. Zbogom, ljubavi moja. A hoće li vam... Ne, nisam u sanju da izrazim. Zbogom, dušicem. Čekajte, a hoće li vam trebati što za put? Za put? Vi ste kanda izvoleli oskudevati u novcu. Ne, našto to? Pa dobro, najposle, dajte. Koliko želite? Pa slušajte, preste mi dali 200, čest ne 200, nego 400, pa molim vas, lepo, opet toliko, nek bude ravno 800. Odmah? Evo. Još kao naročito sve same nove novčate banke. Znate kako kažu, nove banke, nova sreća. Tačno. Zbogom,
Zbogom i ostajte, Antone Antonoviću. Mnogo sam vam zahvala na lepom prijemu. Nigdje me nisu tako dočekali. Zbogom, Ana Andrejevna. Zbogom, zlato moje. Zbogom, Marija Zorova. Zbogom, anđele moje duše. Marija Zorova. Pa kad zapovedate da vam se nadamo? Sutra ili preko sutra. Zbogom, sretan, srećan. Zbogom, vaše prevaskodstvo. Bogom vaše prevaskodstvo. Stavili Šana Andrejevna, a? Jesi li kad mogla i pomisliti tako što mi, Boga mi, dobru numeru izvuko smo? Prizna iskreno, to ni u snu nisi sanjala. Treba da znaš, naš život će sasvim morati da se izmeni. Od sad tvoji poznanici neće više biti tek makar kakav sudija džambas kojim ideš u lov na zečevi ili zemljanika. Ja neću drugčije nego da naša kuća bude prva u prestonici i da mi u sobi bude takav ambre da se od teškog mirisa prosto ući ne može i da samo ovako moraš zažmuriti očima. Ah, kako miriše, kako je divno. Ama jer to istina, Antone Antonoviću, vi dočekaste veliku sreću. E, čast mi je čestitati vam na tako retkoj sreći. Iz sveg srca sam se obradovao kad sam čuo. Ana Andrejevna. Ana Andrejevna. Marija Antonova. O, imam čast čestitati vam. Antone Antonoviću, imam čast. Čestitam. A nek je srećno i dugovečno. Ana Andrejevna. Ana Andrejevna, Marija Antonovna, čast mi je čestitati vam. Marija Antonovna, čast mi je čestitati vam. Nek vam Bog da blaga sanduk dukata i majušnog sinčića, evo ovakvog. Da ga ovako na dlan metnete, a mali će se kićo obešenjak derati. Hvala, hvala. Molim, sedite, gospodo. Pa recite nam, molim vas, Antone Antonoviću, kako je sve to počelo, to je tok i razvitak cele te stvari. Tok stvari sasvim neobičan. Izvoleo je lično zaprositi ruku. Ja, pa kako me uplaši. Pretio nam da će se ubiti. Ma šta kaže? Neprestano govori, ubiću se, pa ubiću se. Ma gle, molim te. Gle, ništa drugo. Sudbina mu je takva. Ama nije to sudbina, prijatelju. Sudbina je jarac, nego lične zasluge su to njemu donele. Takvoj svinji uvek sekira u med padne. Dobra, gde li se sada, dozvolite mi da zapitam, gde li se sada nalazi naš uvaženi gost? Čujem da je nekuda otputovao. Da, otišao je na jedan dan nekim vrlo važnim poslom. Kod svog starca da ište blagoslov. Da izmoli blagoslov, pa će sutra... Mi sada nameravamo da živimo u Petrogradu, jer ovdašnji vazduh je takav suviše palanački. Priznajem velika neprijatnost, a i moj muž on će tamo dobiti za generala. Da, priznajem vam, gospodo, meni se, djavo da ga nosi, veoma dopada da postanem general. Nek vam da Bog da to i postignete. Da, velika lađa, velika i plovidba. Prema zaslugama i odlikovanje. Pa, da. Al tad, Antone Antonoviću, i nas, nemojte zaboraviti. Da, i ako se na priliku desi da neko od nas ima kakvu molbu ili kakvu stvar u ministarstvima, mi ćemo računati na vašu preporuku. Drage volje od moje strane, potrudit ću se. Gospodo, čudna stvar, gospodo. Činovnik za koga smo držali da je revizor, nije bio revizor. Kako? Nije revizor. Ja sam to doznao iz pisma. Šta to govorite, iz kakvog pisma? Pa iz njegovog rođenog pisma. Ama kako ste se usudili otvoriti pismo tako visoke i opunomoćene osobe? Ama to i jeste, đavo. Što on niti je od koga opunomoćen, niti je
neka osoba. A da šta je onda? More, đavo će ga znati šta je. Kako se smete tako nepristojno izražavati u gospodinu revizoru? Ja ću vas u ops! Ko? Da, da. Ja? Vi? Ja! A? Vi, mali ste vi za to. A znate li vi da on uzima moju kćer i da ću ja biti velmoža i da ću ja vas baciti u Sibir? Ej! Antone Antonoviću, kakav Sibir, daleko je, brate, do Sibira. Nego, bolje da vam pročitam, da. Gospodo, dozvolite da vam pročitam pismo. Ajde, dozvolite, molim vas. Čitajte. Slušajte, žurim se da te izvestim, brate, za Krpine, kakve ti čudne stvari ja ovdje doživljavam. Pute me opelješi na kartama jedan pešadijski kapetan. Odnesi mi sve do posljednjeg Marjaša, tako... Da me je ovdašnji kafeđija već hteo da strpa u aps za dug. Kad na je dared, valjda zbog moje petrogradske fizionomije ili zbog mog odela, cela varoš razglasi da sam ja general gubernatore. I ja ti sad, brate, živim ko bubreg u loju. Stanujem kod gradonačelnika, udvaram se u sva zvona načelnikovoj ženi i kćerki. Samo još ne znam s kojom ću da počnem. Čini mi se da ću prvo sa mamicom, jer je kanda gotova na sve usluge. Sećaš li se, brate, za Krpine, kako smo kuburili i zlopatili se zbog para? Svi mi daju na zajam koliko god zaištem. Strašni originali, ti bi pukao od smeja da ih vidiš. Znam da ti pišeš za novine, metnih slave ti u tu tvoju literaturu. Prvo i prvo, načelnik je glup kao Sivonja. Ne može biti, to nema u pismu. Oj, evo pa čitajte sami. Kao Sivonja. Jes kao Sivonja. Ne može biti. To ste vi sami napisali. Kako bih ja tako šta pisao, molim vas. Čitajte, čitajte. Da, da, čitajte, čitajte. Načelnik je glup kao Sivonja. Kog djavola ponavljate to? Jo, brate, kad me zakla, baš me zakla. Ubijen sam, ubijen, ama, sasvim ubijen. Smrklo mi se pred očima, ništa ne vidim. Vidim... Samo nekakve svinske njuške mesto lica i ništa više. Vraćajte ga! Vraćajte ga! Ba, mam, znam, gospodo, ali on je od mene uzeo 300 rubalja na zajam. I od mene 300. Jo, i od mene 300. I od njega. Čekajte, čekajte, molim vas. Ali kako je to, gospodo? Gde nam je pamet bila? Ama kako ja da se prevarim, matora budala. Još sebi ne mogu da dođem. Baš se vidi. Kad Bog hoće koga da kazni, on mu prvo pamet oduzme. No, šta je na tom balavcu i vetropiru? Šta li je na njemu bilo nalik na kakvog revizora? Ni jedne mrvice nije bio nalik, a na edare svi zagrajaš. Revi! Činovnik koji je po naredbi s najvišeg mesta došao iz Petrograda poziva vas da odmah dođete kod njega. Odseo je u gostionici. Uloge su tumačili Slavko Simić, Pavle Minčić, Žiža Stojanović, Stojan Dečermić, Mirjana Vukojčić, Josip Tatić, Toni Laurenčić, Predrag Laković, Mihajlo Viktorović, Miroslav Pavićević i Stanimir Avramović.